problema u svakom radu ima. Znači, ko radi taj i greši, ali greške se daju ispraviti. Mi imamo probleme što se tiče uličnog osvetljenja, gde nam se dešava, imamo na jednom mestu gde su žice malo duže nego što obično bude, to je preko taj dol, kako ga mi kažemo, i malo su labavije i kad dune vetar, onda nam spoji žice i izgori nam osigurač za ulično osvetljenje. Od nove godine do danas, ja mislim da u Pakrašci nije 10 dana, 5 do 10 dana više nije svetla bilo. Čim dune vetar, odmah to isključi i onda mi imamo problema, zovemo ovog, zovemo onog, zovemo distribuciju, nije njihova nadležnost, nije nadležnost ovog, nije nadležnost onog, niko odgovara. Ja sam danas išao kod zamjenika gradonačelnika i to konačno mislim da ćemo da rešimo. Opština izlazi u susret što se tiče toga, pružaju nam tu maksimalnu pomoć i mislim da će to zbog osvetljenja da bude rešeno. Bar se nadam tako. Doći će ovih dana do mene gore u selu, da pogledaju gde je to, da to odrade kako treba, da to završimo konačno, stavimo tačku na to.